Sve napolje. Sve napolje ide. Nije zanima me, ne bre, završio, pa nisi čuo šta mi je rekao. Ne, ostavi me! Nemoj da rušiš. Ne, Luna, nemoj da rušiš samo, nemoj da rušiš. Luna, nemoj da rušiš to sad. Čekaj ti kažem, čekaj, Lunče. Čekaj, okej. Samo nemoj više da rušiš, nemoj da rušiš. Nemoj šalje. Ostavi me, Dođi, molim te, ljubim. ostavi me! Lunče. Nemoj. Luna! Dođi, molim te. Ostavi me, Molim te. ostavi me na miru. Ali nemoj da rušiš šalje, molim. Ostavi me na miru. Slušaj, molim te. Pogledaj. Kuka mi je više, Pogledaj me znam. maltretiranje me, ovdje. Ostavi me, sad ću da mu bacim. Nemoj kao Boga. Sad ću da mu bacim. Boga te molim. Ostavi me, ne, ostavi me. Ostavi me. Ostavi me. Polako. Ostavi me. Ostavi me. Pusti me da izbacim sve odavde. Nemoj. Ne, ostavi me, ne. Nemoj da rušiš, kad te ljubim. Dušu te ljubim, nemoj. Ne treba ti ovo. Ne, ostavi me. Nisi ovo ti. Ostavi me, ostavite me. Ostavi me. Izvređa me kao kjera, ostavi me. Sve sam čula i skoro sam uz tebe, znači ja molim. Ostavi me, ne, hoću da me ostavite. Ne. Ne, ostavi Neću da te pustim, neću, ajde ti mene gurni. Evo, gurni me, šutnula sve prošlo. Neću, Sad me gurni. hoću da me... Neću te pustim, neću. Sad ću da mu bacim. Nećeš ništa da Mrtav je baciš. za mene. Jest, ali nećeš da baciš ništa. Govno je, no, Nećeš, ja neću da gledam ljudi. govno, mrzim ga iznad duša, zato što je sve ovo namerno radi. Nemoj, molim te. Nisi ovo ti, ne treba ti ovo. Nemoj da radiš ovo. Nemo to ti. Ne se smiri. Molim te. Smiri se. Ajde, Ne, hoću da sklonim samo evo stvari, ja neću što da bacam. Evo ja, ajde, da staviš na krevet pored. Sklonite zlato, Da sklonite. staviš na krevet pored. Evo na krevet pored. Samo skloni. Evo dodaj meni jače. Evo jače. Sve, složimo sve Evo, ovo. hoću. Ima da se nosi odavde. Hoću, samo nemoj da baciš. Ovo je moj krevet. Jer nema potrebe, možda skloniš. Ovako. Luna! Nemoj. Pa ja se zamolila. Nemoj. Luna, nemoj da radiš to. Nisi Sam to te ti, zamolila, nemoj da Lunči. radiš to. Sam te Nemoj da zamolila, radiš. Lunči. Ej. Nisi to ti, nemoj da radiš to. Jesam, ovo prave od mene, monstrumi koji su kao Marko Miković i Sloba. To će da Nemoj da bude. radiš to. Nema više. Nisi to ti, ej. Ćao. Doviđenja, prijatno. Doviđenja, prijatno, bre, mamu, ti jebem, ti ćeš mene... Da gledaš svoj klip kako besneš i da se umilaš. Nemoj da radiš to, ej. Nemoj da radiš. Nemoj, sutra će ti biti krivo kad budeš gledala svoj klip. Da, Nemoj. ostavim me samo, hoću samo da uništim sve, ništa ne radim. Nemoj da radiš to. Sedi i razmisli to. Nema o čemu. Ajde dođi sedni malo. Sedi. Završio za mene. Sad je gotovo. Završio. Znam, mora da se... Pusti je sad je pusti. Ona će namesti sad svoj krevet i pusti. Gotovo, sve bacila što je htjela i... Ma bacila je sve i to je to, gotovo. To je to.